Dolazi čovjek u crkvu i kaže: Oče, grešio sam, ukrao sam od Piroćanca. A pop će na to: Sine, to nije greh, to je čud. Zašto Piroćanac svom psu seče rep? Da se ne raduje gostima. Majka iz Pirota rodila četvorke. Doktori se bore za očev život. Zašto Piroćanci ne stavljaju fasadu? Da bi imali veće dvorište. Zašto se Piroćanac voli grliti na plaži? Da prenese na sebe malo kreme za sunčanje. Kupio Piroćanac telefon, stavio ga u zadnji džep, ušao u autobus, seo na stolicu, čulo se kvrc, pa kaže: Daj Bože da je kičma. Zašto Piroćanac ima švalerku? Neće da troši svoju ženu. Pita mali Piroćanac svog oca: Tata, kakve su šanse da ovog leta idemo na more? Piroćanac odgovara: Pa vidiš sine, šanse su 50% da idemo, a 100% da ne idemo. Pita učiteljica malog Piroćanca: Ako imaš 10 jabuke i pola daš bratu, koliko ti ostane jabuke? 9,5, odgovara mali Piroćanac. Dete mi je polomilo novi iPhone, tako da ga sada poklanjam. Dete ima 8 godina i plave oči. Ne davajte mu elektroniku u ruke. Ako su vam se svidjeli naši vicevi, lajkujte ovaj video i zapratite kanal za još viceva.